Oho, zakljuk za prijateljstvo. Baš da vidim ko je to. Neki Saša. Nemam pojma ko je to, ni iz naše škole. Ma nema veze, prihvatit ću. Baš te briga, ne prihvataj. Ja nikad ne prihvatam zahtev od onih koje ne poznajem. Nećemo pojesti kroz ekran ako kliknem ovo prihvati. Šta mi može? A ne može kroz ekran, ali vidi po slikama u koju školu ideš. Možda da dođe u našu školu da te gnjavi, smara, da ti dosađuje. Nećeš moći da ga se otarasiš. Da, nema nekog pametnijeg posla da traži neku tamo devojčicu po nekoj tamo tuđoj školi. Mi se posla žaliti. Osim toga, učim za kontrolu, a tebi se baš priča. Idem da učim u dnevnu sobu. Pa idi, baš me briga. Užas! Ništa. Ne bi ti viknula tako, pokaži mi. Da si to vidjela? Ma neki Saša mi poslao sliku. Znaš već, one stvari, strašno. Koji je Saša? Ne znam ja njega. Kako ti je onda poslao? Što baš tebi? Ne znam, poslao me jučer zahtjev za prijateljstvo i prihvatila sam bez veze. Baš sam gluta. Je li imam profilu smajlija kao gusara s jednim okom prekrivenim? Da, otkud znaš? Ih, on to šalje svim devojčicama koje mu prihvate zahtjev. Blokiraj ti to odmah. Inače, on se uopšte ne zove Saša. To ti je onaj Šole iz 8.1. Čak i provali. Cijela škola zna šta on radi i dobio je ukor, ali on i dalje nastavlja da pravi glupost. Neki ljudi nikada ne ukapiraju. Nema šanse da više ikada prihvatim zahtjev za prijateljstvo od nepoznatog.